Svi novi animeji su njesra, a na čelu njesra animeja nalazi se sam Solo Leveling. Ja znam da ste već sad počeli da me psujete u komentarima, a niste ni čuli šta sam rekao, tako da please ostani da čuješ šta imam da kažem, pa onda piši. Dobar dan ljudi, danas obrađujemo zašto je Solo Leveling loš. Došlo je neko novo vreme, čak i u anime svetu. Ne gleda se više priča, već samo bogata animacija. Solo Leveling je najbolji primjer ovoga o čemu pričam i zato danas govorimo o njemu. Ajmo da budemo realni. Danas je dovoljno da anime izgleda dobro da bi svi rekli brate kakav masterpiece, a kad malo zagrebeš ispod sjajne animacije, šta onda ostaje? Dakle, da se razumemo, studio A1 Pictures je odradio vizuelno remek delo. Solo Leveling je jedan od najbolje animiranih animea koje sam ja u životu pogledao. Animacija znači udara šamar koliko je dobra. Efekti, svetla, borbe, stil, sve to radi odličan posao. Ali šta je sa pričom? Dakle, Jinwoo postaje jači iz epizode u epizodu, ali njegov karakter ostaje isti. Level up za level upom, level up za level upom, on postaje jači, ali karakterno prazan. Svi ostali likovi su kao da ih je pravio ChatGPT. Znači imamo cool, ali misterioznog protagonistu, devojku koja se brine za njega, ali nema nikakvu dubinu, i hrpu likova koji postoje samo da bi izgledali moćno, dok na kraju ne budu zamenjeni novima, jer u vremenom oni postaju slabi. Svaka devojka u ovom animeu kao da je na aparatima, svaka traži tog nekog zgodnog hot momka gde ispada da je Jinwoo i svaka bi želela da se zakači za njega. Nije problem što on već ima 20 udavača, 21 će da se nađe lako. Can I please just eat my dinner in peace? Of course, Genu. And maybe after, Mommy can make you some dessert. In my room. I onda se nastavlja priča bez pameti. Ako pitaš bilo kog fana Solo Levelinga zašto je ovaj anime dobar, odgovorit će ti: brate, znaš kako izgleda kad prizove senke, brate, znaš koliko je zajeban, jevat. Ali to ti je kao da kažeš da je film dobar samo zato što su efekti super, a ne znaš ni kako se zove glavni lik. Dakle, Solo Leveling ne posjeduje, nema slojeve u zapletu, nema moralne dileme, nema iznenađenja, sve znaš unapred, samo gledaš kako animiraju, kako je dobra animacija. Nećemo da se lažemo, Solo Leveling nije jedini. Danas je cela industrija animea zapela u formulu isekai plus OP protagonista plus CGI magija plus 0% priče jednako profit. I ne mogu da grešim dušu, svi ovi animei su vizuelno bombona, ali priči plitko. I da se razumemo, Solo Leveling nije isekai, ali u isti koš se stavlja zbog te prazne priče. Dakle, koji je zaključak? Solo Leveling je kao Baki, na primjer, eto sad mi on pada na pamet. Deluje